Dali smo u programu. I think so. Gde si Koloviću, Veljo? Koloviću, Pariću, pletemo se, Saviću. Šta reći? Aha. Ko je na Discordu? Sami sebe uplićemo, sami sebe rasplićemo, bre, te. Jeli, Veljo, se mi uplićemo i rasplićemo ti, ja. A, evo, pojavljuje se zlo u vidu wrong green screen efekta. Koje mi se naslanja na... na sisu. Ostavi dudu. Kaže ovako, čekaj, vidim gdje. CH, aha, evo. E, sad će duđi, sad će duđimo. What the fuck, man? What the fuck? Vidi, braći. Ćao, Viper. Ćao. Sve ono za brno. Okej, znači rezolucija me prca. Gde si bre, Mosare, poziv tebi bije. Evo ljubi brate, loši brate. Evo koja je meni šifra ovdje, čovječe buši. Okej. O leba ti jebem, kako bre se stano jezik promeni jebem ti. Espanol. Koji je Espanol? Daj mi English, jebote, ne znam španski. Nisam dovoljno gledao Kassandru. Alfonso Roca! ovako, advanced, kaže... Full HD. Enter. Visual FX high, very high. Ide ovo kurčenje u sampu, stavio na very high, vrati. U sampu se kurči, kurči se za... sampu za... zona. Za vodu. He, važi. Brightness, dobro. I back. Gde si Zolo, bre? Evo, kaže, ako Bog da, da do Božića se ozdravim pa da snimamo nešto. Tako je, Zolo, lutko moja, očevo ljubite, vrati. Hahaha, jeste joj. Kafe zale, kvadrature male. Jovank je bio u kafe zale pa došao on i od Avdulja prenese alkoholizam. Nisam lizno majke ti ga na... A šta sam ja jela? Jovank je koračni kuko tebe. Nakačio sam mu se na grbaču. Tako je. Nemoj meni odnosno plečko nešto da se... Ne, to je slučajno njemu. Opasan si Jovanović, opasan si po okolinu. Opasan sam po tebe, majmune. Evo sad sam ti tono tu iza leđa, vrebam te ovde. Beži, bre. Viš su tono. Vrebam te, baš. U vodu. Ostano, gledam. Ima da me odala mi u leđa, da me razvali se. To mi radi svaki dan. Neko vidi skrina ovako o stolicu da ti spade vazduh. Da mi te ustaje. Pa šta je ovo, koji mi je, joj, druže, koji mi je bre, koja mi je šifra, jebem ti, ne mogu se setim, ničeg ne mogu se setim, brate. Zaboravio sam, bre, te. Čekaj ovako, stani. Što se kurčiš? Ne jebi me. Moram. Nemoj me prcati, Jovanoviću. Ja za koji mi, brate, Nikija? Pozdrav Slađan Vujšovi, brate! Šta se krivljao, šta?! Ona zavole kurac, čo se ne zoveš? Prozore si mi razbio.
Džubreno! Moraš dačku što je košta u liku. Gdje govna? Majki ti ga nabijem u pičku mrtve! Kako je sustav tebe? Okej, ovo mi nije bilo. Tebe! Da, tebe lično. Jebem te usta gdje ješ leba! Jebem te usta gdje ješ leba! Alo, pijanduro, baš majki ti ga nabi u pičku. Ti si ono čup nabiješ tašku što je košto voliko. Di mi telefon? Ja ne znam gdje ti telefon. Ti jasno? Tebe, baš tebe lično. Džubre jedno. Baš majke ti ga nabijem, džubre tarske. Ako imaš dukate... Ono je, mislim, imam proslavio tu pesmu. Evo ga. Evo ga, ljudi, znam ja dobro... Poznam ja dobro Beograd. Znam ja dobro ovaj... Niz ulicu tamo pa na brdo gore. Sutra! Zašto sam ja insistirao da se ulogam na baš ovaj akaunt? Zato što, gledaj, ovo, stiste malt. I odmah uzimam, razumeš, jer znam da će mi dođe Erik. Ja odmah uzmem, recimo, pancir, pa uzmem, evo ako potvrdi, pa uzmem, brate, profesionalnu opremu, viš, i onda kad dođe Erik, on se onda shvati da se zajebo što je došao. Jel tako, ljudi? Jel ima smisla to što ja pričam? Pa ne pije vodu toliko pričam, pomalo, reći. Ovako, display, kontroler, mause, šta je ovo, jel? Ja volim je, ja volim je. Ko moja, ja volim je. Danju noću lete. Što ti je bitan? Nemoj. Samo da vidimo da li se čuje Our Media. Čuje se, ja bih rekao, moj Đoka. Što se rečuje ovo sad? Što ja bre rečujem igru, ne? Ženo, kako leba ti ovo uspeva? Čekaj. Something is wrong with this place, man. Dobro. Philips, dobro. Ja mu sad u srstvima na mesto. Da, uvek redom to radim. Stano mi te radite mi. Dobro, Philips. I šta sad, kog kurca? Sad ja ovako, i ono se Đoka pojavi. Pa pitao je čovjek, je mu je zavno bračno drugarica, rekao mi je stari bračni, što i jeste. Aha, sad radi. I pistološki realitet. Ko je ovo? Ne seri, i jao, a jao, ljudi, sad sam najebo, Velja je na neki način ušao u ovaj, kako se zove, znaš ti šta se desilo? Velja je ušao u ovaj, u LPD, RPD, RPG, kao zove, PD. Ne puca stream, brate, puca me Velja po pički. Ne Velja bre, Erik bre, jebo ga ja usta. Erik je ušao u PD, ne znam komu je dao dozvolu, ali sad će da me umrtvi, bebate me. Sad mi više nema spasa. Pa šta je ovo bre, što se ne čuje bro, pičku, vate. Ja ne, to je Erik Clanton onaj. Taj. Kako ću da ga poslije tučim kao vola, ću da ga ubijem. Može. Nikad me neće ostaviti. U sigurnu kuću ću da bežim od njega. Ako ima neko od stafa, ba to. Ja sam na Discordu, nek bane kod mene ovamo živ ti bog.
Ko je ovog primio u PD, meni samo nije jasno. Joj, brate, a ni šaljanje u sam put je ravno samoubistvu, ono, se roknem odmah. Evo ti. Nemam ključe. Aj, jao. Gde je gazda? Gazda! Dolazi gazdo! Ubiće me, raniće me. Ko je ovo ubacio u PD, jebem ti sunce, ti jebem u piču. Vidim da je razdragan, druže. Ne da je razdragan, nego ono, sisice mu bride. Koliko je razdragan sad. Prte, ja ne razumijem šta nije u redu sa tim čovjekom. On ide, namjerno ti ulazi na stream da bi te jabao svaki put, šta? Da. Al samo na Samp, na 5M ne može zato što nema 5M. Prte, idiot, razumeš, koji je nesposoban uđi ili ne možete... Nije uzeo 5M, to jest uzeo je vjerojatno na Epic, ali nema da pokrene, a što? Jer kad Erik pojede bananu, događa se nevjerovatna promjena. Erik postaje banana man. Sad će da me prca. Da, ništa. Ovako, hoću ovako da mi se kaže par stvari sad ovdje. Pod jedan. Zašto ja ne čujem... dobro, ja ne čujem sam... Dobro, to znam da što imam slušalice. Pod dva. Zašto se vi ne čujete ovaj sub? Šta se to dešava? Jel vi čujete sam? Ne čujete. A ovo se čuje. Aha, znam ja što se ne čuje sam. Sad ću uđem opet. Erik se ovlažio do daske, ono. Ajde opet, čekaj. Sampe he. Connect. Neki tamo kaže što me ignorišeš, poza tebe ljubite, vat, kako ti ignorišem, brate, znaš ti koliko ja tebe volim? Neki tamo, znaš koliko te volim? Ne bi vjerovao. Lizao bih ti gola leđica koliko te volim. Šta je? Šta po? Bože, gospode. Ja više ne mogu to da slušam. Šta? Jebevi ti leba! Zajebao sam zajebao... Ej! Šta ima? Evo, bat. E, jel tu bre neki, ovaj, kako zove, doktor, gazda, profesor, staff, nešto? Aj, sad čujem. Aj, ljudi. Preko čega streamaš? Preko Streamlabsa, brate. Streamlabs, znači stream hlebovi. U prevodu. Stream lebovi. Niko neće u svat, nema potrebe, tu je Velja, ovaj ne Velja, čuj Velja, Erik jebate, izvini Velja što te mešam s Erikom. Ega, tačno je tu kod mene, bata, jel si tu? Sina... Sina ne druže moj, ne pevaj, ne pevaj. Bo šta mi se rezolucija menja, koje pičke moje materine lepe. Kaže ovako, panciri Helti, profesionalna oprema, evo ga, ovaj. Pazi ti ko je ovo, vrate, evo te. Kako on, kako njemu daju, bre, ove pozicije ovako, vidi.
E, rekli, mora da tražiš lično. Napiši na report da dođu u shop. Što radim? Napiši na report da dođu u shop. Da dođu sa? Da dođu u sobu. Pa jebote, gde su oni, brate, čoveče? Čekaj. A gde je report? Pa in game, u igrici. A kako to piše? Pa report i odvojeno i piši da dođu. Znači to ko se crta, jel? Da, da. Report. Jel ima nekog od stafa? Excuse me. Evo, prati me u stopu svaki trag, a govori da mu više nisam drag. Znam ja što on pokušava pokrive Hjeliš da bi me propelerom pokosio. Ali to će malo teže da ide kad se vodi. Ja te ne čujem. Duža T, PD, TK, jednom smo već bili TK. TK šta sam... I dođe me u ide PD, a šta sad daš rada? Ne da mi rada sad. Ajde sad, čao. Vozi bre, vozi, šta čekaš jebote blebac? Evo mi, bežimo od ovog... silovatelja. Vozi! Vozi jebote! Mi treba Erik da mi se popre. Sanjam ga da ludo voli ga stari druže, da bogu bez njega. Samo vozi prijatelju, samo me povedi, nije važno gde, sad ću napišu ovako. Samo... Ne, povedi, nije važno gde, ostavit ću sve zbog tebe. Ne daj da mi tuga srce preseca, ma pratit ću te mala do meseca. Sada da izbaci skola zbog. Ne. Da li će bude horror danas? Neće, brate, danas, brate. Danas završavam ovaj... Danas prelazim sam. E, čujemo se, brate. Bravo da je ovo. Jesi ti ovaj stav? To, lutko, to mi reci, pošto je prcaj ovde. Kao mladog majguna. I sad što ti kažem odmah ko je Erik, samo da ga rađem, njega ono, banuj ga, ubi ga, zakopaj ga u jamu i zabetoniraj preko da ga ne vidim. To. I dželaj ga na jedno 6 sati. Pio bi neke posliće da radim. Samo trebao i da mi daš otkaz. U stvari, ja mogu ja radim poslove ako sam u PD-u, ovako. Hoću, pa evo. Evo, dajmo što imat poslove.
nešto da vozim i kamiona koji su ovaj bilo. Teško jer će da me ubiju iz tog momenta. Slab sam u to. Može trke, može vrati to nešto, tako odlično. Može, ako su trke, evo ti na kule. Kaži neki tamo, što si mi psovao mater na kvadra kad nisam ih pucao? Ko ti psovao mater? Ja? A. Zeta je o i n, dobro. A, joj, nema još. Jao, morate biti van vozila, kurac, čekaj. Kaj mi skoči. E, do ga jebe, vreme isteklo. Ajde, sljedeći ćemo. Bio sam u kolima. Ja nisam trebao to podaviti. Ne znam. A sad ću popri vode, pa. Kad bude, joj, ja sam ono. Kažem, uđi u vojsku, tamo nema retarda kao PD. Misliš? Što je? Što dobro ide? Ko ti je bilo dobro? Da. Davide, to se tako ne radi, ba to, to se ne radi, brate, tako, brate, dečko moj. E, bici? Ne, ne, ti, da kažem živ. Nekaj da se uladi, da se ugre malo, da se uladi. Aha, dobro. Gdje mi grli? Ha? Možda pustiti za 5 sekund. Ujebote, šta je upičko? Ovdje se desilo ubistvo. Dva ubistva. Ubijen snajperom. Vreme u 21 sat, 2 minuti, 54 sekunde. Evo ga. Pa gdje to vidim? Treba, a kako je ovaj bata uzeo... Ovaj Erik što je prca non stop.
Kako je on uzeo ovaj monster automobil? Ko te ima, znaš kako se osjećam, kao ovaj, kako se zove ova bre, Sarah O'Connor u Terminatoru. Gde god da pobegnem, ima da me nađe. Eto. Kaže, ma Erik može da uzme i krdo slonova i dinosaurusa kad se ne nađaš. Vidim, koliko te dugo proganje Erik, godinama, šaj se, pa jebote, čeki kurac, kada je tako. Ega, ne, jel no kontakt, je? Dobro. Ganje me već jednom mjesec dana, malo nam. On bit će moja noćna mora, aj kula od mene gora. Dobro, nismo posljedni. Jebala te ograda. Vatru i vodu je skočila bi, nebo i zemlju je spojila bi, Bog bi se plašio... Dobro, nisam posljednji, nisam posljednji. Odlično. Dobro, pazi, izbačen sam odavde. Kod Bucka 110, 120, nešto tako. 110 mislim. Jeste. Evo, dala. Jel možda kikuješ ID 100, lebati? Kikuj, banuj i obriši ga, ne znam kako. Najgore što možda mu se desi. Ili da ga jailuješ na jednom 5 sati.
E, da vidimo šta ovdje ima. Više da vi se ovdje ne crta jeboga otac. Čekaj, on sad ako izađe sa severa i uđe ponovo će isto biti dželan. Sad ćemo da vidimo, čekaj. Eto. Nema želim sad ništa. To tražim. Kaže... Stare, ćeš da odigramo neki var, onako ti i ja protiv nekog drugog. Ajde, može, može. Sada se pođe da nađemo. Sad ću nam to pokrenuti. Sad Roka koga vidim, jel? Roka sve će meni. Uh-huh. A ja sam ovaj James. Mi dvojica, kako se zove, protiv nas. Sad se pucamo sa njima. Jel ti je desna strana oko Roka? Paca me ovaj sensitivity strašno, zato što... Znaš da sam onaj sensitivity stance fix. To ti ono popravlja da, nije, da ti je ista brzina gore dole nije... Oj. Ej, jebi ga ubiš. Na lijevom zidu ti, pazi. Ojeve ti sunce. Moram da skinem taj fiksator. Na srednjoj kući. Opa! Kill! Eto. Ako nisam tebe ubio. Nisam mene. Čekaj, gdje si ti na krovu? Nisam, na krovu je njihov. Ja sam vama na sredini. Dole. Jomes. James. Nice, nice. Op. Ovo ja mislim lijevo. Jes lijevo. Kurac, ubi me ovaj scroll. Ovaj na krov gore sad.
Vidim njih. Ujebote. E, sad su oba na krovu. Sad će mi njih uzeti. Pa uđi i ti uhvaći viš kako su. Ozmijem. Ajde. Ovo ti je lijevo iza zidića, te znaš. Aha. A vidim ga. Joj, što mi ide na kurac ovaj. Edu, kurac je. Jedan ti je na lijevom zidu pripisao. Mhm. A drugi je mislim na srednjoj kući. Aučar. Sad pucam u njega i on mi kontrolira da puca. U njega puca sve vreme, ali kao da nema efekta. Da. Čekaj, što ne možeš da pušnjeg? Mislim da možeš. Provjeri ste kontrole, dobro. Ovaj mislim na lijevom zidu našem. A tu stiže. Sam to sam. Usao sam se. Da. Pa ne menjaj sad, je veliki mati. Znači, ne možda sljeđa doći. Mega krov. Uva ga sere, jebem ga u dupe. Znaš nije da ga sere, nego ja teško mogu s ovim nišanom nije. Ovaj den je baš loš. Ajde bre, sine, kako se... Zajedno vataju staru kola. Evo ti ga, baš malo imena mi ide. Vidim, vidim. M-kom ga pucaj, dobijaš ga 100%. Kako ovo vidi jastove, majke. Vodimo ih 5 razlike. Mi vodim. Aha. Mislim, ti vodiš, pošto ja sam jednog ubio i poginuo sam 55 puta. A dobro, timska igra.
Ovaj ti je na krovu gore. Kako, a ko je sad pucao, a tamo odande je? Da se krova ono gore. Jedan ti prilazi lijevi zid, znaš. Ovaj je u lijevom zidu. Mhm. To si ti. Evo ga, kod nas je na našem spavnu. Ajde bre, u pičku, u materinu bre. Vidi, sisu, jebe mi ga, usta ga jebe. Jedan je na krovu tamo srednjem, drugi je blizu nas. A u mnogo sam lošije. To si ti bre jebe. Nula health ti. Pal ga M-kom, jednom ubijaš ga. Samo da građu. Evo ga, kod mene vama. Aha. Tu ti opet te kuće se vrti, baš malo ima. E, kraj. E, dobro smo. 23, 20 smo dobili. Opa, svaka čast. Odlično. Ćemo još jedan odigrati ili ćemo neki posao da ti nađem? Aj, možda neki posao. Ajde, sad ćemo da vidimo. Bunda. Poslovi koji bi mogli. Moram te prvo portati ovamo da daš otkaz. Malo. Čekaj, stori, samo sekund, stani, sad ću dođi. Budi tu. Mislim, tu sam ja na Discordu, samo da promenim klijent. Pošto modu imam ovaj... Kako se zove, imam ovaj džavo. Što mogu da sredim. Lolara, brate, dotara, votara. Šta viš, da li će opasti cena grafičnih kartica za naše područje oslabiti prema ovoj situaciji i krizi u svetu? Neće, brate. Neće, može samo se poveća, brate. Nažalost. Šta je? E, ti meni reci. Aha, čekaj. Evo sam. Joj, stani grafika, jebem ti. Čekaj sam namisni grafiku. Nije problem. Oj, jebem te u dupe.
E. E, dobre. Sad uzmem ovako. Pancirih, jel? Opa. Propusio. Nisam. Samo izvuci me iz... E, to. Ne vezu. Imaš ovamo da daš otkaz. Dobro. E, pa ću te sad portati do preuznika drveća. Čekaj sam ovako. Otkaz. Eto ga. Ja čekaj samo da izađem da... Da mi ne ubaguje. Što je radio s noćem? Može, može. Ovdje se zapošljavaš. I onda... Stvar ne, pardon, ovdje. Vidim sam ti rekao ovdje ideš take job. Mhm. Tak je job. Onda ovam u ovoj prostoriji imaš, ja mislim, za uniformu. I onda možeš tamo kost na posao. Uzeli ste uniformu. I ovdje posao. Ja mislim da je tako procedura. Aha, prvo moram verifikovati. Čekaj, kosteta VF 664. Dovoz i prerada, izvoz. Što tada uzmem? Pa, koji god ti odgovara? A, prvo. Ako ide, prvi taj. Aha. Treba napuniti naš hangar sa prerađenim drvetom, uzmi Bobcat sa parkinga, idi u šumu kod drvoseča. Dobro. Tamo ćeš tovariti neobrađeno drvo, doći ćeš ga. Zatim ćeš ga istovariti ovdje na trake. Kada mašina za preradu završi samo preradu, samu preradu, uzet ćeš viljuškar i premesti tu kutije na mašinu za slaganje. Sretno i... Sretno. Ok, znači uzem ovaj, tako. Evo, dobro, i sad idemo. E, kako da ugasim sneg, brate? Kosa sneg. Kosa crta sneg. Ovako. Aha. Eto. Želi mi se da mi malo bolje radi kad... Nazbog modo. E, dobro, sad idemo ovako. Kaže, okreni kamion u Rikvec. Mora spustiti zadnji deo, aha. Kod crta GPEG. Jovanke! Neko ti je uzeo akaunt. Jovanke s Humadinac. Molim? Ne, neko je na prvi u stvari, ti nisi bio na sebi.
A čekaj, moram biti... Aha, mora da izađem, sad sam skonto. A ovo je neki migrant ušao da ga prevozim. Dobro, kaže, gepek... Jebem li ti slušalice? Gepek. Otvori zadnji gepek. Čekaj, šta sad? Sad ću prvo opet. Aha, evo ga, ušto je to ja, fora. Evo, utovara se. Drvo je utovareno, možeš nazad u tvornicu. Idemo. Evo, čekaj, nemam ga na mapi. Čekaj, ovdje idem desno, jel? Ne. Kaže, e, sad sam ušao na taj sever, može pomoć. Koja pomoć treba? Jo, nisam zatvorio gepek, jebote. Čekaj. Ispašće mi daske. Čekam, sljedeću ili ovdje? A, evo. A, evo. Aha, evo. Zadnje je pisalo da se utovaraju drva. Mislim, bila je ona animacija kao i drva su utovarjena. Čekaj, prvo još jednom ja to. Moraš ravno staviti kamion. Šta kaže? Da moraš ravno staviti kamion. Ovako, ne. Da haubu okrenem prema ovome, jel? Ovako neće. Ovako neće. Moraš, kaže, onako pošto je zbio prvi put, samo moraš to ravno biti. Hajde prvo. Treba ovako. Ne. T, podcrta, gepek. Izvadi, ne, informacije izvadi. Znači zadnje što je završio je utovar, jel? Da. Ali nije mi pisao, o, došao je ovaj tamo bio, možda pomerio mi kamion, možda to nije, gledam. Da, možda to nije završio čitava, ako ti nije pisalo da je
završim čitav, kako se zove utovar. Nisi nikakav checkpoint dobio, jel na magiju? Nisam, nisam. Kako da se vratim na tamo? Ajde, u stvari, ajmo odudimo ponovo, što? Ajde, vraćamo ponovo. Imaš, ja mislim, ko se prekini posao, ja mislim, probaj da je tako, mislim da je tako ponovo. Evo, upisaj se kodno koja ne postoji, ček, sad ćemo ovako. Prekini posao. Kaže, niste započeli sa poslom, dobro, znači čist sam. Da vidim šta za reći, probaj ovdje opet posao ići. Aha. Gde veš? Unutra u ovoj prostoriji, kako se zove, ovam. Ovdje. Ček, zagubio sam se. Evo. Aha. Probaj ovdje ću opet posao. Kaže ovako, ko crta posao, dovozi prerada, okej. Okay. Ga ovaj. Neću da vas skoro, brate, ne mogu da vas skoro. Da vas odmaram dušu. Dobro, čekaj, vidim šta sad. A možda sad treba da ovdje take job ovo. Ne. Jesu. Dobro. Mislim da imam sad checkpoint, ako je to to. To jest ja nešto crveno na mapi. Da sad kaže, čekaj. Moraš pustiti zadnji deo GPK, da to, to treba da izađem. Pa dođem ovdje i kucam GPK. Morate biti pored prtljažnika, na desu. Otvori. Kaže, okreni kamion Rikvec da bi... A ne, to piše ovaj. Sad sam ga... dobro. Šta sad treba? Mislim da moraš približiti malo nazad. Još. Ajde, počne suti, ali mene sam ne postavljamo. Evo. Otpisali da kreće. No. Imaš nekakav checkpoint ili nešto? No, imam ovaj crveni checkpoint od. Ajde, probaj malo centrirati auto, kako se zove, od taj checkpoint. Ajme, se to zatvorio GPK, jebem ti. Ček. Nije, da ti otvorim bolje. Nije, zatvori. Ajme opet. GPK, otvori. GPK, otvori, tako. Sad
A, evo. Evo, kaže... Drvo se utovaruje. E, sad imam checkpoint, evo. Ček se ovo zatvorim gepek, za ne daj Bože. Zatvori, eto. Nisam možda prošli put, sam krenuo ranije. Sad radi. Jebem ti banderu usta da ti jebem. Mrtvo baš na nju da najđem. Aha, ovdje je to vrijeme. Čekaj, čekaj, čekaj. Hoću. Sad ćemo ovako. Kaže T. Kod crta gepek otvori. Evo ga. Do jaja. Full bre. Sad radi isto ali. Da. E, šta sad kaže? Sad kaže, sad idi u viljuškar i prebaci prerađeno drvo na traku za slaganje. E, to ti ovdje. Evo. Stil L. Čekaj. Stil. Što da ja. Tu se pušio, evo. Paleta. Što je ovo dobro, evo te, dobar posao, majke. A šta sad pitati? Dobro. Ovako odvučem do ovo. Šta si se zaglavio? E, jel može se diže bre ovo, kako se diže bre? Aha! Oće nego sam ja glup, brate, treba se digne bre ovo, sam ja šunta. Evo ga, sad oće. Isto je do jaja, brate. Kako je jaka fora. Kaže, može li grafa sa PC, kako se, da vidim cigaru mi napravim. A nemaš više pijete? Imam. Štem? Na jogu, dobro. Štul dem. Ovo, može. Štul i dem. Može, ovo. Da.
Dobro, ovo, plata 10.000, do jaja postižete. E, čuo, da vidim. Da se čujem ja ovdje, da čitam ovo. Otiće lamela. Lamela, da. E, hoću prvam sad ovaj prevoz ovo. I, kad smo već ovdje. Baš, dobar je posao, baš je dobar, skroz. Pa to. Ma valjda gledaš koliko ti ima baterije, tako kucaš, da. Kako biše... Ideš ovo, sad, gde si mjesto? Aha, vidim. Nije profil, da se čekaj. Ovam. Ideš opet ovdje posao i kako se zove, dobiriš sebi. Ušto je dobro, vrati li je. Evo ga, izvoz. Imamo novi tender za izvoz prerađenog drveta. Uzmi kamion i utovari prerađeno drvo iz skladišta. Dobro. Kad se natovari, isporuka ide u Brodsku luku u Las Venturas. Teret je dosta težak i put dug, pazi da se ne prevrneš, vozi oprezno. Pazi se ne prevrneš da ti nos ne prelupam. Hvala. Sad ćemo. Čujem se, posle. E, šta sad kaže da treba da uradiš? A pišu se čujem. Gde se čuješ, bre? Ovdje. Čuješ se na ovaj mikrofon. Kaže ovako... aha. Čekaj, gde piše sad? Posao, okreni zadnji deo kamiona na traku da se može utovariti. Sad ćemo... Ko ti je rekla kamion, tako? Kamioni su ovdje, mislim. Trebaš uzeti ovdje. Da, mora pomerim prvo ovaj džavo, ovaj... Pošto sam... Da. Sad ćemo i da vratimo... Kaže, okreni zadnji deo kamiona na traku. Evo ga. Dobro, moraš malo centrirati. Evo sad što natovari. E. I imam checkpoint. Što je do ja, vrate, kao snowrunner. Idemo. Vozimo u Las Venturas. Samo se ne prevrnem, to je bitno. Vidimo gdje je to zapravo. Kaže ovako, vrati. Pozdrav za Riš. A, samo pravi. Pravo, pa skroz pravo. Dobro. Sad kad me čuje da bossa ima brani glas, kao se kao super. Može, brate, može. Može grafa sa PC, aj, Express. 3 na PC, Express 4 i obrnuto. Šta kažeš? Ajde. Benja!
Ko? Zašto? Šta ti rekao? Šta? Aha, ovako je. Kako z... Aha, ovo je ovamo, da. Da, ja gledam, nema ovaj put na mapi, zato mi čudno. Evo. Cijela luka je dodata, da. Ujebote. Če vidimo, ne znam. Kada zaspiš, dođi mi da okrenem te. Ček se da ovako, ovdje, jel? Hvala dobro. Će biti vota danas? Neće. A šta ste kucao? Ovo ti sad hrane lesiku kad ti nisi kući. Ili lele cumaču. Ne, ovo su mehaničarski delovi, nije ovo. Sam da je tu utjela neki, da. Imaš neki checkpoint, imaš neki. Ima checkpoint, da on pokazuje tamo, sad ću im oko da. Ček. Ovako, prvo, drugo, ovdje bi trebalo da bude. Eko, dura, kurac, usta. Aha, ukreni zadnji deo kamiona prema hangaru, evo. Evo ga, bre. Viš što je da ja, fora, bre. Biće horora usko, ljubite, vrat. 10 somića i bonus $327. E, brate, mora počet ću uskoro da si kres. Ono što više tura odradiš, to ti će onda povećava kao skill i što više tura odradiš, praktično dobijaš to koliko više praviš. Do jaja, vrat. E, hoćeš da igramo jedan var sad. Šta hoćeš? Siguran da se ja ne čujem ovdje. Ne čuješ se. Šta kažeš, brate? Reku, hoćeš još jedan onaj var da... E, može sad sam ovo sredio, sad mogu da rokam. Sad mogu da rulam. Šta treba kucam, join ili? Ne, sad ću treba baciti. Dobro, brate, ovladi malo i ovladi malo više svih ovladi. Infinity, javi mi se na mail, brate. mosar.dl@gmail.com, pa će se pogodimo. Čekaj, sad ću da namestim da ga čujete, seksi. Ne, dovuci taj nikak. Audio, input, capture, kucaj Blazar, B-L-A-Z-A-R. Blazar? Jeste. E, sad se čuješ i... E, sad se čujemo, ljubi. Hvala, Veljo, onke, jabo sam te u ćelovu kosu. Jovanke, rokni mu jednu kaćušu. E. Niko ne smije var protiv vas, previše smo jaki. To. Pa sad sam sa blizine. Što je dobro, Luka, i evo ti, vrati, doda to sve ovo. Zanimljivo. Čekaj, jel ovdje var ili... Ne. Nekdje iz daleka čuju se da... Što vidim da ovdje već neki su krenuli da rokeju. Rekenje.
E, ovo je već slabo, pa normalno. Ovo će biti live na Life kanalu, ne vjerujem, vrate, već je ovaj poduckan bogati. Sad Mostar mora da ga hrani, pa ništa neće za njega ostati. E, pa, jebi ga. Ček! Idi bre, usro sam se, jebote, visi ovaj, Erik. Pusti mu najbolje na mail poruku u vezi tih ponuda, tu će najlakše da vidi. mostar.del@gmail.com piše na baneru tamo mail, tako da javi mi se to. Ujebote. Brate, šta sam jeo? Šta? Sam jeo neki kurac. Neko me je koknuo. Neko čituje. Sad ćemo to srediti. Kaže, promijenit će se ponašanje kad se nađe neka lepša polovina. Već se našla lepša polovina. Normalno. Krohec, znako je Carlos Macre. Carlos Matos. To. Kako je sam na telefon, momci? Sad može se roka jevate, ne ono, ne mogu da pogodim. Znači, jebem te usta tebe, meni sam izdom majke ti ga nabio. Hoću, bate, viš sad kad mi radi ovo, sad ću ti umrtvim, bebate. Sada se vidimo, kad lepe reči ne vrede, treba malo Da li se, brate, sve od situacije? Dobro, od sad, osobe, od raspoloženja i od svega. Ja sam ovaj što ušao Discord, Idemo, maturi, pa sad se marišemo, bre. Darko, kod tebe spavamo večeras. Na, vidim. Jeli Vojinoviću, jesi gledao intervju što su radili sa njim? Ispalo je da je to bila sve fotomontaža, da je snimano sa Nokijom N95. Ovo je, na sredini. Gdje kanale. U mrtviću. Ovo je ova, to nije... Mosare, koliko si platio kompjuter? Brate, nemam pojma, to je još Bog otac da izračuje. Mlogo. Monki, recimo, snima Mood Runner. Biće, brate, za koji dan? I Mood Runner. Mood Runner. Ujebat ću ga! E do kurca! E, oba su lov. Sad ću ti inače. Kažem, to je fotomontaža šatruka. Sklopio priču neko i sam ne može se povati. Aha. Zad kad mi radi ovo, sad će se marišem. Iz Grodske, Mosar. Na desnoj strani, jedan. Ne može da uvaci. Slab je domet. Instaliram Miami VH i cijepa ih. Si čuo? Na krovu, na krovu. Šta mu spravili, kao deathmatch? U mamicu ti! Jareću. Učenje potrebno mislim da bi bio ono što snima. Ma brate... Pa boli ga kuras, bre, zobaro, da bio pijan, evo te ko lep sad. Sad, možda nam je prišao negdje pripazi. Znači, aha, evo izleđe. Na jugu Niš, obavezno da dođeš. I ti pozdrav KG Grocko. Pozdrav MR Niš, bio sam, brate, pre par mjeseci. Ono, prolazi, pa se strašno. Da klopamo, i to ja i drugar. Oba su tijeli. Doćemo. Sjebala mi ograda. Osir, u koliko FPS pokrećeš GTA 5? Sada, u koliko? U FPS-a pokrećeš GTA 5. Koliko hoćeš? Mnogo. U 61, 60, zašto zaključio ovaj frame rate? Ovaj na lijevom zidu drugi.
Ja ću udođen sljedeće. Ne. Da je onaj pasura, madan isto montiran, ima YouTube da dobije kao peta usta. Brate, tog klipa više na YouTube-u nema. Nekom logikom nekoga izbrisao, pasulj vs. Ramadani, nema. Zar nema? Obrisan klip, vod. Strašno. On kaže, Mosuro se ne čuje ovaj sa tim spika ili gde god pričaju. Samo sko tebe, mislim. Kako se reču, vod. Ti si vidio gde si bio u kafe? Makios neki ljubite, brate. Ne znam. Ne znam gde. Iskreno ti kažem. Zaključuje frame rate u podromu zajedno sa gledom. Uleba ti jebe. Sada se... properties... To bi valjalo opet da se... Ajde priča nešto. Uploaduje na YouTube. Sad se čuješ. Korac, znači zvuk perfektan. Pa da si rova drva jebem ti krstaču u usta. Niko drva ne da pokrije. Aj jebem ti kako do... Jel, on bre puca dok se okreće bre. Koraci kolaki oblaci, skoči nek te zemlja odbaci. Imam problem, može help instalirati na Streamlabs i zakoje mi instal na pola. Jebi ga. A, brate, ne, pušim jebi ga. Ajde odakle bre jebem ti mate. Mate čurci, cuci, čuči. Jako god. Kod nas ovdje u našoj kućici. Vidim. Možeš li nekada probaš da igraš Minecraft? Ne mogu. Jovanke, znaš sve balkanske provale. Pa, tu sam negdje. Staram se. Tako su neke snimke skidali sve tve druge. I kralje, da nije poskidao, pa ih uploadao, sačuvao zaborove. Brate, to je meni u glavi da počnem da skidam neke baš te legendarne. Recimo ima ono da sita šećer, imao i drugi deo što si ga snimali, sad toga nema. Znaš, iz kog razloga ko to piše i kome smeta sita šećer i pasuju vs. Ramadani. Uleba ti jebem šta radi ovdje. Pa jebi ga. Tako su mogući. Ja li ovo pozna neki deathmatch igra šta je? Da. Te noći kad su pevali... Jebem ti se susta! Ajde u pičku ovu materinu! Ja šta radim, pite boga. A? Jedan nema nikako helte lovi vaš. Veliki modri talasi. Na vrhovima prstiju. Odokle me rokaš, brate, rođeni je. Oci, jedno ti imaš, ako nisi gledao ponedak veče 1 i ponedak veče 2, ono piše, nisam, brate. Ma da. Ja sam baš lovo. Na moje srce stala si. Ma jebi se, bre. Mosare, će bude sutra sam plajb. Če vidimo. Ostavi nož! Neću da stavim. Pusti me, pusti me, debijete, debijete, majke mi! Ja ne mogu pucam kroz ove nogi, nožice. No, no, pa ti ne bi umeo nožice.
možemo kontam komatno i ostati na našem sponu. Jel' što ne probaš smanjiš senzitivit i možeš preciznije da budeš. Smanjio sam. Odakle, kako ne razumem. Oj, botaro. Di je Šomi? I mala mu. Ne znam, brate, piti ih. U našoj kući će ovdje. Vidi. Jel mu poslao mail, rekao, mogu sam je tebe pustio, znaš. Mail, male, mu poslao, male, rekao, mogu sam je tebe pustio, znaš. Ne, ovaj bre, Rama, čekaj. Pasulj, pasulj! Mogu sam je tebe pustio, znaš. A? Sljedeći put grkljen ću ti ščupam. Kaži mi gde je smo, ni na nebu, ni na zemlju. Oj, jebe mu, mate. Čuči, kad kucaš M4, precizniji si. Dobre, odlično, odlično. Znaš? Šte? Čuči, kad kucaš M4, precizniji. Pa, čučim ti na... Šalj se, čučiću. Jebo sam ti, mater, u pičku da sam ti jebo, ovaj... E, dobre, dobre, odlično. Kako se zove, ćemo još neke trke? Ajde, mogli bi. Ajde. Samo reci kada se joinam. Kaži mi gde smo, ni na nebu, ni na zemlji, ovo je mesto. Hvala, brate. Vidio sam Šomi u Bembari neki dan, mora da uzvat zelenaša. Moguće. Banke su ti isto koji zelenaši. Pa otprilike. Banka ba je ovoj. Jo, ovo ne mogu da koristim u interijeru, jebem u sto majki mu jebem kad ne znam te fore. Vidio sam se zaglavio, jesi se zaglavio pička ti matrina. Čekaj, morat ćemo da ponoviti. Ludi Preža najče. Ovo je tvoj bivši Preža, u njemu možeš samo da sanjaš. Jebem li ti dete od pola kila utrobi što ga imaš. Jebem li ti majku bugarsku, vrcansku. Joint. Evo i Sinana. Kako sad neće, vreme je za joint isteklo. Pošto je krenula trka. Aha, dobro, dobro. Kaži mi gde smo, ni na nebu, ni na ze, ovo je mesto. Jebem ti, brate, čopro, bez ovih. Oca mrtvog što ga maslač ubio. Ovo je tvoj bivši Preža, o njemu možeš samo da sanjaš. Gde mi ti dete u pičku od pola kila utro. Što ga imaš? Da Bog da vam je ovak je napravio Papa Nikolau test da vam skine 20 kila. Hoćeš da ti Jovanke pravi, Tomas? Šta mi praviš? Kaže, da Bog da vam je ovak je napravio Papa Nikolau test da vam skine 20 kila. Može. A brate, nije to, nisu to moje ideje, tu ti hoj kucaj, jebem ti dete samo, ludi Preža. Kobre ovo, spavljaj s SMS-om. Video za most, kucaj Šuntavilo, brani most, tako ono što. Ma ne znam. Kaži mi gde smo. Ovo je mesto. Do Beograda. Ja imam krvotok od benzina. Pred očima je ravan put. Ovo je žestoka mašina. Nebel mastilu mesec žut. Bori telefona 733921. Bliž znak i linije. Psi laju na karavane. A karavani prolaze. Ne spavuj bre jebote, otac! Kako isključim ovaj... Sve sad ćemo bakost. Baci telefon. Evo, vazio je na par preko jedan tamo živi Mosorova jezina. Da, jeste, uvijek razmah morate. E, sad tako. E, kad možeš join? Če bude CS stream, oči brate, oči.
Biće uskoro na kanalu, znaš. Gde? Moser, bio sam te neki dan kod Bucka, mislim da si vlasnik. Nisam vlasnik Bucka. E, volo bi. Mija kuva nešto garanti pere sudove, pozdravite. Pozdravite ljudi. Zahvaljujem se. Ovo je ljudi bajak i kraj. Biće, opa, brate. Maturi, vidi ti ako lice. Bacelareni. Smrdim, prdim, podrigujem i na beli luk se čujem. Jede, ti ovo vodi. A u lebas ti jebem šta ja uradim sam sebi u životu. Nema. Mene do kurca prevrnuo sam se i još sam pao sa zgrade i pogibe. Ej jebi. Ljudi moji, lepi i dragi, to je bilo to što se tiče današnjeg klipa. Crowhairs server, sve podobne informacije su u opisu kako da pristupite serveru i tako to. A mi se vidimo nekom narednom prilikom. Odoš derem, bute mi svi dobri.